Nastavljamo naš jutarnji program. Letnja scena počinje u Božidarcu. Direktor kulturnog centra Božidar Adžija Vladimir Kljajić, ovoga jutra naš gost. Vladimire, dobro jutro i dobrodošli. Evo i danas politika piše, Jugoslavija na Vračaru, radionice na Čukarici. Polako li sigurno vraćamo se nekom normalnom životu i evo počinjemo kod vas. Kakav je plan za letnju scenu? Šta će se sve igrati? Šta će se sve puštati? Znači, ovo je sad prvi vikend kako krećemo da radimo na otvorenom. Ova kiša nas je malo poremetila što se tiče planova. Planirali smo još prethodni da krenemo. Krećemo sa Jugoslavijom kao glavnom temom. U subotu imamo otvaranje izložbe u 19 časova. Kada će sugrađani moći da vide i odnosno da se podsete pre svega na život u toj državi, koje sve posećivao Beograd, koje sve posećivao Jugoslaviju, koji su se filmovi snimali, način na koji je se odvijao život u prestonici, na koji se odživao u celoj Jugoslaviji. A onda potom imamo Marka Novakovića, filmskog i pozorišnog reditelja, koji će uvesti sugrađane u svet jugoslovenskog filma. On će vam pričati o tendencijama, kako smo iz partizanskih filmova prelazili u neke urbanije filmove tokom 80-ih i kojim temama, koje su teme bile glavne. I onda ćemo imati projekciju filma Dečko koji je obećavao u 20 časova, a zatim u nedelju imamo malo drugačiji program, odnosno jedno predavanje više na temu mode, na temu kulturno-političkog života, kako se živelo posle Drugog svetskog rata, kako se izlazilo, kako smo prelazili iz klubova u kućne neke varijante, kućne žurke, kako se to živelo, odnosno ljudi malo da se podsete. I zatim imamo projekciju filma Tito i ja, kultni film, gde pratimo Zorana na njegovom putešestviju u rodnom mestu druga Tita. Ovo je, dakle, situacija koja nam se dogodila sa koronavirusom, negde poremetila mnoge planove i ideje, ali evo, kao što smo rekli, vraćamo se sada polako normali, Jugoslavije na Vračaru. Počeće tu i pozorišna scena vrlo brzo, dakle, možemo li sada, ne možemo nadoknaditi to što je propušteno, ali negde možemo nastaviti da podarimo svim vašim i gledalcima i publici ono što im je zaista falilo. Moram priznati da u razgovoru sa mnogima zaista kažu jeste falilo. Iako pozorište negde našlo i film našu način, naravno da dođe do svoje publike, ipak je nekako posebno kada postoji bioskop, posebno kada postoji pozorišna scena i kada je živa stvar. Pa potpuno ste u pravu. Mi se sada bavimo malo, mislim, trudimo se da komade, odnosno filmove koje smo sad pripremili, da budu komedije uglavnom, da ne budu teške teme, pošto je baš bilo dosta ratnih filmova za vreme Jugoslavije koji su se snimali, partizanski filmove i kasnije i tokom 90-ih isto ratni filmove, dosta imamo tih negativnih filmova. Mi se trudimo da sad za ovaj vikend da se obrađuju teme koje su lake, odnosno da se ljudi malo zabave, a to pozorište koje ste spomenuli planirano je već krajem juna, odnosno početkom jula da se postavi na scenu Božidarca. Sad upravo radimo neke pripreme. Ovo će biti premijerno da dvorište Božidarca kreće da liči na pozorišnu scenu. Mi imamo tu nekih 200-tinak mesta. U slučaju da padne kiša sada ovaj vikenda, nadamo se da neće, prećemo u veliku salu Božidarca. Zato smo izabrali dvorište Božidarca negde kao prirodnog saveznika u realizaciji ovog projekta. Da imamo i alternativu u slučaju da nas vreme, pošto evo, to je potpuno neverovatno i to smo komentarisali za vreme vanrednog stanja, kada je možda i bilo vreme i da pada kiša, da bude loše vreme, bilo je divno proleće, skoro leto, kako je gotovo kiša je počela. Ne, valjda da nadoknadi nešto, ali i mi ćemo nadoknaditi umetnošću. Upravo tako. Ove aktivnosti za ovaj vikend su potpuno besplatne, zahvaljujući opštini Vračar koja je podržala celu ovu inicijativu i cijel ovaj projekat. Tako da su građani dovoljni samo da dođu malo ranije, da nađu svoje mesto, da se smeste i nadamo se dobrom vremenu. Gde će se moći informisati svi oni koji ovo sada slušaju, žele da negde isplaniraju svoje vreme? Na koliko će se, da kažemo, oni sami obaveštavati i kada je šta planirano? Znači, mi, ceo program se nalazi na sajtu božidarac.rs. Tu su ugrađeni naše Facebook stranice, tu su sad i stariji sugrađeni, tako da dobijemo dosta komentara. Dosta ljudi više ne zna da koristi maila, ali je preskočilo taj period korišćenja maila i već je uskočilo u Facebook i ostale neke mreže. Da, na društvenim mrežama zapravo se najbolje promoviše nešto. Čim neko stavi, vidi, to je već dovoljan način informisanja. Jedino što, ja mislim, puno informacija nas obasipa na Facebooku i onda mi često zaboravimo kad ugasimo Facebook ili ugasimo Instagram. Mi potpuno zaboravimo šta je ovog vikenda zanimljivo, tako da se ugrađene pozivamo ipak da odu na sajt božidarac.rs i negde sa strane da zapišu sebi u kalendar da imaju zanimljiv program potpuno besplatno. Hvala najlepše. Pratimo letnju scenu pa ćemo se ponovo družiti ovdje u studiju. Hvala najlepše. Hvala vam.